Treba li Srbija da uđe u Evropsku uniju? Nema više pregovora sa Evropskom unijom, to vam sada unapred kaže. Naravno treba ući u pregovore, što je u stvari najvažnije za Srbiju. Kakav ishod pregovora Beograda i Prištine očekujete? Obećavam, tako mi Boga, neću se smiriti dok Kosovo i Metohija ne bude pod kontrolom Srbije. Poštujemo realnost. Ja mislim da ja nikada neću biti više predsjednik u Prištini. Da li biste se rukovali sa Hašimom Tačijem? Ja ne mogu da se rukujem sa onim za koga se otvoreno govori da je činio zverstva na Srbima, dok se ne utvrdi da li je ili nije. Mene su pitali novinari da li sam se rukovao s Tačijem, jesam. Šta da krijem da se rukovao, pa da mi neko pronađe fotografiju? A zašto bih krio? Vaše mišljenje o deklaraciji o Srebrenici. U Srebrenici nije bilo genocida. Ja vam sada kažem, to bio stravičan zločin. Bio je stravičan zločin, počinili su ga pripadnici mog naroda, hteo bih da svi budu kažnjeni, ali mogu uvek da vam kažem, iskreno iz srca, da se izvinjavam, da se kajem, da tražim oproštenje. Da li još uvijek sanjate taj veliki san o velikoj Srbiji? Velika Srbija, kako da ne? Za mene su Bosanci svi koji žive u Bosni i Hercegovini, i tako ih i tretiram. Ja pravima nemam šta da objašnjam. I želim vam da funkcioniše država. A da nas prestignete na putu ka Evropskoj uniji. Srce. Da se izvinjavam, da se kajem, da tražim oproštenje. Da li još uvijek sanjate taj veliki san o velikoj Srbiji? Velika Srbija, kako da ne? Za mene su Bosanci svi koji žive u Bosni i Hercegovini i tako ih i tretiram. Ja pravima nemam šta da objašnjam. I želim vam da mi neko pronađe fotografiju. A zašto bih krio? Vaše mišljenje o deklaraciji o Srebrenici. U Srebrenici nije bilo genocida. Ja vam sada kažem, to bio stravičan zločin. Bio je stravičan zločin. Počinili su ga pripadnici mog naroda, hteo bih da svi budu kažnjeni, ali mogu uvek da vam kažem, iskreno i stvari najvažnije za Srbiju. Kakav ishod pregovora Beograda i Prištine očekujete? Obećavam, tako mi Boga, neću se smiriti dok Kosovo i Metohija ne bude pod kontrolom Srbije. Poštujemo realnost. Ja mislim da ja nikada neću biti više predsjednik u Prištini. Da li biste se rukovali sa Hašimom Tačijem? Ja ne mogu da se rukujem sa onim za koga se otvoreno govori da je činio zverstva na Srbima, dok se ne utvrdi da li je ili nije. Mene su pitali novinari da li sam se rukovao s Tačijem, jesam. Šta da krijem da se rukovao? Treba li Srbija da uđe u Evropsku uniju? Nema više pregovora sa Evropskom unijom, to vam sada unapred kažem. Naravno treba ući u pregovore što...